Moin. Ej, ti počeo. Da. Nisi mi se najavio. Pozdrav ljudi. Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ako ste nam na kanal, ja sam Navela, iza kamere je dobro. Tako da, dobrodošli vi nama u naš video. Nadam se da ste svi dobro, pravo i... Zdravo. Zdravo. Prije svega. I da vrijeme provodite jako lijepo sa svojom porodicom i da je vaša porodica... zdrava, što se kaže, i da jedete sladoled, da se družite i sve ostalo, tako da... Šta sam htjela da kažem sad? Sad nešto prođe kroz glava, ali nije važno. Sad ona čačka nos pa mirsu. Šalim se! Ma sam se počešala. Šalim se, pa to će reći ove feminiskinje. Šali se, aj neću se prozivati, aj. Šta sam htjela da kažem? Mi smo danas odlučili da, to jest ja sam ajde rekao da nešto brzinski napravim, da napravimo neki, ajmo reći gulaš, ali ne gulaš, nego pileće, nešto, da, nešto na brzinu sa na kašku. A mogu ja nešto reći? Izvoli reci. Hoćeš mi ostati jedan kovan mjese da nam napravim ćabata sandvič? Da, da, ostavit ću ovo je dva za ovo, jedino što nemamo je čekić. Ma ne treba me čekiti, ljudi, pišta ako hoćete da napravi dobra zidarski sandvič, će bati, znači da puca ono. E, ovaj već, ovaj, čekaj, ovaj malo deblji od ovog, čekaj da vidim. Može od ovoga. Znaš kak, ja sam mislio po dva komada u sandvič. Pa kad raspoliš, to su ti dva. A ne, dva tebu sandvič, dva mene sandvič. Ono, da sandvič puca, da grmi, znaš ono. Ne mogu tako, onda ne ostane mi ništa za kuhanje. Pa dobro, onda će ja tanje staviti, pošto ćemo panirati to, kužiš. Možeš... Ne, ti uzmi sebi dva, meni sam ostavi jedan, meni je jedan dosta. Ja ću od jednog komada napraviti četiri. Pa evo, možu, evo ovaj ti je... E, taj meni ostavi. Evo ovaj ti je malo deblija, mislim od ovog, sad ne znam. Ma me, nebitno, meni je sve jedno. Ajde, evo ti ovaj. Ajde, a ti sebi uzmi dva. Ja ću. Ma neću ni dva uzeti, bit ću nešto, ajde. Ajde. Nego šta što je nama danas samo napraviti? A, napravit ću nam, rekla sam kao gulaš, ali ne gulaš, nego malo na čorbu, ajmo paprikaš. Tako nešto paprikaš. E, imamo piletinu prsa, pošto nemamo krilca ili nešto tako batakove. Pa mogla su baš, što mišla se može wings tu baciti tu? Ne. Ne, dobro. Šta sam htjela da kažem, nemamo toga, ali vi možete ubaciti šta... imate, ja ću baciti ovo šta imam, tako da... Mi imamo još jedan paket piletne dolo, tako? Tako je, da. Juo, šta mi što ja za posao napravim nama sandvaje? Šta što sad? Možemo ovo jesti, ja. A hoć, sad ćemo jesti tvoj gulaš, a na poslu da jedem. A dobro, aj vidit ćemo jesti. Prvo da ovo završim. E, znači, ovo ćemo sve ovako da izrežemo. Ja najviše volim jesti sandviče. Ću da ustanem lakše. Jel' realno ljudi da neko voli baš puno jest sandvič? To si ti. Ha? Ko voli ja mila sandvič? Ti. Ja ne znam zašto, ali ja ljudi volim. Ja bar jednom mjesečno se kupim onu ćebatu i napravim si bomba sandvič ono. Prije bomba možda, ako su neki gledali ono u Kelmu kad sam bio, ja sam išao tam na pikik. Pikik. Ja. I Amelu sam isto vodio na pikik. Da, i meni sam vodio na pikik. I bukvalno ono, e tak će ja isić kuš. I to još mi ostate, ali. Ma ne, taj veliki, mali mi ostaje volan. Uzmi ti veliki sebe. E, taj mali, meni dosta. E, tu. Pa šta će ispast od ovog, ovo će se skupiti. Neće, ljube, joj. Nekaj uzmi veći. Et. Pa šta je ovo kad se ispeče, nema ništa dobro. Ali to se ispanira, ljubi. A da, znači i ti jedva čekaš moj sandvič. Da. E, vidi, ovo nisam dobro drzala. Ovo mi nam zvika da se... Pazi ti prste ti. Čuješ, stara? A? Pazi prste, dobro. Pa tup je. Pa zato kaže. Da ovo će ne mogu da se poreže. E, na tupi se gore poreže nek došće. E, sad ćemo ovo samo malo... E, ti stavila da se dini sta luk i paprika, a? Da, sad ide meso. I meso. Da. Još ti ostao tam bijeli luk, to još kasnije, a? To još kasnije, da. To prodim saš. Da. Će biti mala šerpica. Neće. Mislim jer ima i ovo povrće. Ups, zakači tanju.
sad ćemo sam staviti vegete, sam malo radi boje. Začinci. Da. Možete i so, ko ne koristi vegete. Da. A mi smo domaći, mi koristimo vegete. Da. Uvijek, a? Uvijek. Malo na tašku. Imamo ovdje miks povrće, ima mrkva, graša, šampinjoni, ne znam nija, kukuruz, ima i ovdje paprika, ali ja sam je to narezala, pošto da, ima, mi imamo i svježu. Da se ne pokvari. Da. Neće ništa biti. Ti baš voliš stara kuvati? Mhm. Ozbiljno. Voliš? Da. Šta? Pa kad smo kući, ko stano kupa? Ti. Pa. A ko jedi? Pa ti. Stano se jedemo ovaj. Jede svako, svako jede, svako mora nešto jesti. Ne, sam ti ja jedem, ostali ne jedu. Ne, pa i drugi ljudi moraju nešto jesti, ne mogu ići gladni na posao i žedni. A kako onda men pišu, dobro ti samo jediš? Pa možda oni ne jedu toliko koliko mi jedemo, ali mi jedemo jednom ili dva put na dan. A možda se mi javimo samo kad jedemo, pa. Možda o tom nisu razmišljali. Neki da mi... ljudi možda ne mogu da shvate da mi stvarno jedemo jednom. Evo, mi smo jeli jutros u 11 sati, ti si jeo pola 11, ja da. Sam jela u 11, pola sam jedan sandvič, tako je. Ja dva sandviča u tostu i dva jaja kuvan. Ja sam pola samo jedan sandvič, ali ja stvarno ne mogu jesti. I moje vrijeme... A radim ja jedem, teški fizički posao. Moje vrijeme je da ja jedem oko 2-3 sata. Da. Znači, mi jedemo, znači ovo će nam sad biti i ručak i večera. Bukvalno. Nije sad ide povrće, a? Da. Ju, imaju give. Jel? Da. Češ pustio da prodim sta? Da. Ima i ono... Ima poklopac. Ima i ovaj, kak se zove, ovaj bijeli luk, evo vidi, ovo. Jo, ne znam, zaboravio se. To voli, to ide, onaj balatan sus. Da, ja volim balatan sus. Što mi što sam ovak da stavim tacu? Ne, ne, biješ to, ima poklopac. Da se uspari. Usparće se to. Da će to pustiti ovaj. Da već boju umjesto vodu. Da će pusta, a? Da, evo već pušta voda. Mogli smo spojiti, aha. Zadat ću samo malo, imam ovoga... Ja ću to stari, ja neću odmah jesti, ja ću te kasnije. A dobro ti jedi kad budeš tijel, da samo da, da jed večera, to. Šta ću sad? Samo sekunda, sam da to naći. A kaži knjegle završiti? Završit ću, nisam. Kupio sam ti prijezla danas. Da. Išao sam Maksus poslije posla. Maksus je me natjera. Ne, stavit ću ovaj... Tomate Marka. To ovaj... Tvrdi paradajz. Čustno stan. Što se koristi za gulaš. Da. Divljač. No, divljač. Da vidi mene krivo na... Na šarapi božica čuvanje. To ćemo malo još pomiješati. Sad ćemo dodati začine. Odmah. Kaš vodu dodati. Prekraju, a? Da, neko opusti još malo povrće, nek se dinsta, pa će onda dodat ćemo malo crvene paprike. U stvari imamo ovu svoju crvenu papriku. Pa napuniš sam utušao. Malo. Onda je biber. Bibera. Ništa bez bibera. Još malo bijelog luka. Trahu. Ništa bez bijelog luka. I... Treba mi malo soli. Pa ću naknadno još posoli, tako mi ne bude dovoljno slano. A bijeli luk ćemo dodat sada isto. Nek se... Ovaj, svježi bijeli luk. Da, da, svježi sada bijeli luk ćemo dodat. Evo i njega malo. I njega ćemo. Pomiješati i dodat ćemo sad odmah vodi. Na što će ja sve butanjer dodat? Šta? Travasko. Možda dodat, ja šta dodat. E, sad voda. A makarone? Sad... Kako je makarone? To ne ide s makarone. Nema tu makarona.
A ja sam mislio da će biti sa strane makaroni. Neće. Aha, to će to biti na čorbu? Na čorbu, da. Mogu pa ja bacam jedan krompir i dva. Pa nemoj. Ajde. Ali, na primjer, da imamo sad makarone, moglo biti to ekstra skuvane. A može. Ja. Ajde, šta ti sad je? Ti već stavljaš vodu, ono stara? Stavit ću u plastiku, pošto nemam sada boka ili nešto. Ti si već vodu stavila, a? Da, sad nek se kuha lagano. To je to. Poslije ćeš malo zapršku, a? No, malo samo zapršku, ono, s brašnom i vodom. Da. I to je to. A? Sutra. Kako hoćeš, hoćeš da napravim sandvič za posla? Ili ćeš sutra kad dođeš poslat, kad ja dođu prije tebe, pola sata, to je, i ja napravim i sačekam tebe i jedemo sutra za ručaj. Da, ali ne, mi treba još, znači sat vremena mi treba. Pa ja radim do pola tri. Pa znam, ali... I dok ja dođem kući, to je tri, recimo. A dok do ja dođem kući, to je pola četiri. Da. I ja dok napravim, trebam pola sata. To je tamo onda ti dođeš, dolaziš na vruće. A ja kako je pravim sandviče, možeš, on svjež bude tri dana. Kako hoćeš? Jel da ga napravim sad pa da nosimo sutra na posao? Meni sve jedno. Kako voliš? Kako ti voliš? Možda za sutra da ostaviš. Ono, za ručak, a? Da, dođeš. Onda ćemo ga ostati za sutra za ručak. A šta ja pojedem ručak dok ti ne dođeš? Pa ti pojedi. Šta ljuti? Ima jeste, ja se pravim. A ne, neću tvoj, moj ako pojedem. Pa pojedi. A ti pojedeš sama svoj. Pa pojedi, šta sad? Ti šta čekat mene, ako si gledan ti jed. Da, ako budem ko Vuk. Pa ja, što imaš meni čekat? Hajde. Danas neš čekao da kad ti izbrši s poslom da idemo zajedno trgovinu. Da. I to došao sam kući 2 sata kasnije. Kad ja vam čekam nju, uđem 2 sata kasnije. Bukla. Mi ne znamo, mi smo otišli u trgovinu. Pa smo, kupili smo čipsa, soka, uz sve ostalo i onda smo sjeli na klupu. Da, rekao sjedli... sam da sjednem, rekao i zaboravila sam da napravim pauzu, 1 sat, nisam ni gledala na sat. I nis, velika, mala, mala. Da. I, kako se zove, i onda smo sjeli na klupu i tu smo sjeli pola sata, mi dok smo došli kuć, bolj te pola pet, a ja radim do pola tri. A imamo 2,5 km tipa od posla. Da, još smo sjedli na klub, pojeli čist, popoj soka. Evo, uvodali kroz neto. Da. Zadržali se, ne znam nija koliko. Da. Zato te ne, zato ne da je čekam. Ja tebe nisam rekla da ti mene čekaš. Ješ tamo, kad te čekam, mogu sam ti do Minhena i nazad. Da smo ja i ti, ajmo sjest, ajmo malo vam, ajmo prezđujat. Jednom sam isto tako čekao, ame, ali pošli smo 3 prodavnice. 3, da. Došli u kuću još 6 sati. Da. Iz Lidla u Aldi, iz Aldi, a u Neto. Iz Neta u Rive. Nije tako bilo. Samo Rive za malu lubencu. Ajde, da. Da, u Rive skupimo. Zato bolje direkt kući posla, nema skretanja, čekanja žena. Tvoja se čorbica kuha. Ništa, onda ćemo spremiti piletnu pa ćemo je, pa će ja sutra kad dođem s posla. Aj, baš me zanima kako će izgledati tad, da je obočala sam ucrkaj. Ja ću pojesti sam. Aj, tvoj sandvič. Sutra ja ljudi sam snimam klip i sam samo klip. Ajde, baš da vidimo, pripremim tamo dok ja dođem. Pišite ljudi u komentare da li da čekam sutra, ali ne. Kako misliš da me čekaš? Pa da jedemo zajedno ili da ja sam? Meni je sve jedno kako hoćeš, jel iskreno ja kad dođem s posla baš budem glavna, tako da ono... Pa ne, neću tvoj pojest, već da ja pa pojedem sam. Pa znam, ti ja jedin, nemoj me čekati. Ja man čovječe. Dobro. Ljube, aj ti, kako se zove, stav piletnu? Pa čekaj, ja ne imam više plastika, ovo je plastika za posao. Kako ne, 4 smo imali. Nemamo, jedno sam imala... Kad ima kesa, daj da vidim, imam li kesu. Nemam ni kesu. Ni one male. Kako? Pa nisam uzela male kesice. Eke. Eke. Aj sad, imam ja, pa uzeo sam banane danas, uzeo sam paradajz. Pa joj, znam gdje imam kesu, sad se sjetila. Mora biti kesa, ono. Znam gdje sam, ne uzela što kao.
Gdje zaštikalo? Prižde. Pa znam da mora biti. Ajte budale. Znaš šta, ajmo se mi sad izvagat, stara. Ajde. Ajde. Evo. Dok spremim mi Amala svježu pilat. Gledaj šta sam kupio, ljudi. Ovo nikad nisam pio i sad sam uzeo da probam. Kefir. Nako nije loše. Ajde, jel se idemo izvagati? Ajde. Ajde. Jesel? Jesel. Ko će prvi se vagati? Ajde. Živio me zanima koliko imam kila. Evo, ja ću reći, sačke. Ja ću reći, imaš 56. Koliko ima? Sam, da mu se tako pomirati. Sam pogodio. 56. Tačno. Tačno. Jesam doktor. Znači, ne smiju se odebljati više. Što, imala 62? 64 prije. Ložiš. Kad smo bili u Kelnu. 64. Pa je, pa kad smo jeli, stoka. A, a ti mi kupalo slatkiša, svega, znaš da smo uvijek imali, da sam uvijek imala na štekove. Ja. 64, a sad kao 8 kila ti smršala. A, jebi ga radim. Teški fizički posao. Vrati ti u kuhinju, vrati. Bala baš, požela sam se čapat pomfrta. E. Da. Hoćeš ti meni zvagati. Ajde. Češ koliko ja imam? Ti imaš oko možda neki stotki. Stoji? Da, ne više od stu. Sad ćemo vidjeti. Hoćeš ti snim taj. Ajde. E. Znači, ajde da vidimo ovo sada. Ovo mjeri do 120. Da. Šta kaži? Zumbiraj, stisni dvice. 98, a? Da. Šta kaže vaga? 98 kg. Pa dobro, pa nisam puno ovoga pogriješila. A? Nisam puno pogriješila. I kaže ljudi da puno jedim. A ja smršam. Došao, kak se zove, oprijem sa 102. Eto ti. Eto, i mene, mene kak se zove, govorite puno jedim. Ubi me teški fizički posao. Da. Ništa dobro, ja moram ići gledat ono svoju šerpu. Ajde, pa što su uzela? Ti ideš završavati čorbe, ali? Da, ja moram ići završavati, to je to uglavnom. Znači još sam Amala traja zapršku. Znači voda, brašno i to je to. Da, ja nećemo sad jest, ja ću otići malo na igralište. Tako da. To jest, ne znam, oće li ti sad jest? A, neću ni ja jest. Ja sam sad za onaj čips što smo pojeli u klub. Da, jeli smo čips, pa nas je to možda malo zatvorilo, ajmo reći. Da, ali znaš kad ja dođem s igralište. Ja idem ljudi se spremati, ovo ću malo iščilat na balkon. Sjed stara, neće izgorit. Neću. Neće izgorit, supa. Šta neće izgorit? Supa. Neće izgorit, čorba. To jest, prekirće mi. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam. Da, i uskoro ako Bog da će biti i video sa Natišom, a? Da, ja da čekam da je vidim i da vidim. To što mi se ona zaboravila? Pa, malo će se možda, no, znaš, malo će se stiriti jer nas možda... To je koliko nas nije vidjela od marta? Boga mi, 3-4 mjeseca, više od 3. Od marta, ja mislim. Mart, april, maj, juni, juli, 5 mjeseci, pol godine, to je puno za bebu. Da. Ali dobro, znaš, prepoznat će ovako glas i to, hoće. Misliš? Prdara. Hoće, hoće. Vidit ćemo, ajde. Puštit će me klipove kako smo se družili prije s njom. Možda nam se osjeti. Sad ćete vidjeti jednu ljudi sliku. Ajde, sad čekaj, ajde, stara, proći. Sad ne znam, papuče. E, ko ne zna ko je Natiša, sad ću vam pokazati. Evo je. Samo. To je gospođa Natiša. Uskoro će biti klipovi s Natišom, a, Mel? Da. Ti sam stara imaš zapršku i to je to, ćemo se mi odjaviti ovdje. Da, i da ovo malo pospremim i to je to. Ma mislim za čorbu sam zapršku. Da, samo to i to je jako jednostavno. Da, ja kažem, ja volim da imam makaruna da pomiješam, ali nema veze. Možda, pošto ja idem sad na futbal, možda uzmem usput. Jer onda se mogu ekstra skuvati sutra jest. Da, da, znam. Čorba se podgrije. Ništa ljudi, mi ćemo se odjaviti. Tako je, vi lajkujte, komentarište, podijelite video. I da, zaboravila sam da kažem na samom početku. To jeste da vam se zahvalim, ne znam koliko smo stigli, koliko imamo lajkova, ondje gdje sam tražio da idemo na more. Ja mislim da nisi ispunila. Da nisam ispunila. Da, da fali oko 200. Oko 200. Aj, napravit ćemo ekstra video, dat ću vam drugu šansu. Ajde. Aj. Dobro. Aj.
Ništa, to je to, ljudi, hvala vam. I uskoro pišite, ali želite klipove s Natašom, jeste svi vi požele Nataši. Da, i mi se vidimo u nekom novom videu. Ćao.